Sve poruke građana podsjećaju na odavno poznatu stvar, na to koliko su zapravo udaljeni od parlamenta i koliko je parlament udaljen od građana. U tom međuprostoru široko je rasprostranjeno mišljenje da poslanici zastupaju isključivo interese partije koje pripadaju, a da je Skupština postala samo arena za političke obračune. Oni se samo svađaju. Vjeruj mi, sine, nemam pojma. Nemam pojma šta raspravljaju. Oni nikada neće uraditi šta treba. Dok se ne promeni nešto. Pre svega, svi oni. U proteklih nekoliko meseci parlament je raspravljao o litijumu, rebalansu budžeta, vodila se i objedinjena skupštinska rasprava o nepovezanim aktima. Od deklaracije o zaštiti nacionalnih i političkih prava i zajedničkoj budućnosti srpskog naroda do povećanja takse za RTS, izbora guvernera Narodne banke i članova Fiskalnog saveta. Ali se i tada od 60 tačaka dnevnog reda najviše raspravljalo o temi koja nije među njima. Ishod previše tačaka, a premalo razumevanja građana o tome šta je do sada usvojeno, a šta nije usvojeno u Skupštini Srbije. Ja bih ovom puta želeo da poručim Ani Brnović da ne pravi ponovo cirkus od parlamenta, da ne gura 60 tačaka u objedinjenu raspravu, da ne čini to da ovaj parlament nema svoju svrhu, već da se o važnim pitanjima, kao što je i situacija na Kosovu, kao što je recimo železnički saobraćaj, kao što su komunalne usluge koje pokušavaju da privatizuju, kao što je recimo strateška procena uticaja na životnu sredinu i svi drugi zakoni, a kao što vidite, evo rekao sam sad barem pet važnih i značajnih zakona koji se nalazi u pripremi, da to ne bude ugurano u jednu opštu raspravu, jer ljudi onda ne mogu da dobiju dovoljno informacija. Istovremeno poslanik Demokratske stranke Srđan Milivojević primećuje da u planiranju i održavanju sednice Skupštine nema nikakvog reda. Sad ćemo ponovo imati sednicu Skupštine sa sijaset važnih tačaka, gde ćemo imati zakon o komunalnim delatnostima, gde se predviđa privatizacija javnih komunalnih preduzeća i njihovo izuzimanje iz nadležnosti opština i gradova. Imaćemo zakon o kohezionoj politici, to je politika korišćenja evropskih fondova. Imaćemo veoma važan zakon o strateškom procenu na uticaju na životnu sredinu, takođe važan zakon. U sve te zakone ponovo trpaju stotine sporazuma, kreditnih zaduženja i još neke druge važne zakone. I očigledno da gospođa Ana Brnović nije sposobna da rukovodi sednicama Narodne skupštine. A šefica poslaničkog kluba SPS-a najavljuje sednicu o Kosovu. Ja verujem da će se u narednih nekoliko dana dogoditi sednica koja se tiče pre svega dva zakona koja su važna za stanovnike Kosova i Metohije, za one koji su ostali da tamo žive, ali i za one koji su silom proterani. Očekujem raspravu bez političke obojenosti, očekujem raspravu ozbiljnih ljudi koji shvataju koliko je ovo težak moment. Teodora Pivljanin, Televizija Nova.